posljednja emisija Narod pita za ovu sezonu, a ostalo je manje od 24 sata do početka Elite. Hvala. Pre nego što najavim moje goste, znam da sa netrpljenjem čekate da čujete ko su moji večerašnji gosti, moram prvo da se u ime svih nas zahvalim vama koji ste nas verno pratili iz dana u dan, koji ste nas zvali i strpljivo čekali da budete upravo vi uključeni, koji ste podelili sa nama vaša mišljenja, pa boga mi i emocije, koji ste toliko uzbuđeni sa oduševljenjem čekate početak Elite. Još jednom u ime svih nas hvala vam i znajte da vas mnogo toga očekuje u narednom periodu upravo zato što ste nam ostali verni od prvoga dana. E sada, ja mogu da kažem u susret Eliti stvarno da imam jako, reći ću, specijalne goste večeras. Htela sam da ih najavim posebno, ali onda sam nekako u poslednjem trenutku odlučila da napravim nekako zajedničku najavu. Zašto? Njih dvoje su se upoznali pred kamerama, njih dvoje su se zaljubili pred kamerama, njih dvoje su započeli vezu pred kamerama, njih dvoje su završili vezu pred kamerama i njih dvoje su prvi put oči u oči pred kamerama. Pobednica Zadruge 5 Aleksandra Nikolić, šef, i pobednik Zadruge 5 Dejan Dragojević. Dobroveče i dobro mi došli. Ovo je stvarno specijalno veče. Dobroveče na tebi. Dobroveče svim gledalcima. Ljubim vas, pozdravljam sve. Znaš šta mi je poruka stigla? A ne mogu da te obišem. I želim odmah da vam kažem na početku, sutra pratite Elita, mislim da će pomeriti granice. Pomerit će sigurno, a što se tiče poruka, meni je stiglo milion poruka, tako da mogu da zamislim koliko je stiglo vama. Hajde da krenem od dame. Moram prvo, Aleksandra, te pitam kako si? Hvala na pitanju. Bolje sam, ozdravila sam. Kad sam bila u prošloj emisiji, zaista mi nije bilo dobro. Imala sam neku temperaturu, kijavica, kašalj, ali hvala Bogu, super sam. To je najbitnije. Deki, ti kako si? Ja sam u fulu. Došao sam skoro s mora, tako da baš sam se izgotivio. Nekako, Jovana, baš sam se opustio skroz, znaš. Napunio si baterije. Napunio sam baterije. Obično ljudi kažu kad odu na more, napunio sam ili napunila sam baterije. Pa da, napunio. I to je baš onako dobro, tako da pune su mi baterije, to sam rekao i već sam pripremam što se tiče za drugara ovih novih. Tako da čekam Đedović da uđe. Sada ti kažem Đedoviću, nek ti je sa srećom. Rekao sam, znaš ono, gledam ko se ulazi, znaš ono, karantin. Dobro. Jaj, samo mu šaljem. Znaš ono, neke komentare bacaš, komentare bacam, znaš šta bi moglo, šta ne bi moglo. Neko, ne ulazi mi se u reality generalno. Nekako zamišljam nas dvojicu, jedan preko puta drugog i ono pa. Znaš, upoznali smo se, mi se nismo inače znali. Je bi sad bilo drugačije? Sad bi bio haos. Sad bi bio haos. A pazi što si rekao. A nije, ne bi ja mogo psihički. Ja sam već rekao, nekako, znaš, vratim se tamo i mislim bi se onako psihičko stanje neko vratilo, tako da vratno bi gipsana ploča bila udubljena. Dobro, dobro. Sa špijunkom. Ja pamtim tvoje reči, ja verujem gledalci tek tako da ima sve zabeleženo, a i čuli su te. Pre nego što popričamo sa nekim, naglasit ću još jednom, a da vi znate dobro poznat broj telefona 0677-300-300. Kao što sam rekla u najavi, prvi put oči u oči posle svega što se desilo. Svedok sam da se niste javili jedan drugom. Pa šta ću se ikom? Ja sam neko ko se uopšte ne javlja nikome i čak i osoba s kojom sam bio mnogo duže i s kojom sam drugačije skroz život imao, pa se ne javim, niti pogledam, niti mi interesuje. Tako da sve ostalo neke usputne stanice koje se dešaju u životu, smatram da je najbolje okrenuti glavu. Pa nisu baš usputne stanice. Nekako dugo je trajalo. Aj, si ti vozila autobus? Molim? Pa si ti vozila autobus? Pa nisam, ali boga mi, meni kao nekom sa strane ne deluje tako. Mogu da kažem, ne mogu, jeli? Možeš da kažeš. Pa ne deluje mi tako s obzirom da je dugo trajalo. Koliko? Pa ne znam koliko je trajalo, Aleks. Pa nije trajalo kako je trajalo, samo kroz reality. Tako da to su neke situacije koje se dese svakom. Koliko je parova bilo kroz reality, u svakoj sezoni imaš po 30-40 parova. Još se šaltaju, bude ono manuelno iz prve, druga, treća, četvrta, peta, šesta, pa rikverc. Znaš ono, vratiš se u naš. Znači ne javljaš se, nikom zato se nisi javio ni Aleksandri. Ne, pa isto su me tako, isto mi bude pitanje za Rešićku, kao da sam ja dužan nekom, mislim, kao da, hvala Bogu, dece nisam imao,
nemam neku stečenu imovinu, tako da ne postoji razlog da se ja nekom javim. Hvala Bogu. Što, hvala Bogu. Tako si rekao. Pa da. Zašto? Pa zato što su to neke stvari koje te za čitav život vežu s nekim, znaš. A smatram da osobe sve s kojima sam bio nisu bile vredne nekog takvog vezivanja. Mislim da to ipak treba osoba da bude baš onako specifična za život, da te vodi, te bude zvezda vodilja. A ne ono nešto na šta naletiš. Aleks, ti zašto se nisi javila? Pa šta da ti kažem, Anči, mislim da nema potrebe. Zaista, pitala si kako smo, ja sam zaista normalno, niti dobro, niti loše. Došla sam ovde da ispoštujem emisiju, pošto, jel, to je moja obaveza. I naravno, uvek ću se odazvati na ne poziv. Ne samo tvoja, nego svih drugara, jasno. Da. Tako da, što se mene tiče, došla sam eto, da odgovorim tebi na pitanje, odgovorim gledaocima i to je sve. Jel neće biti večeras onoga, neću da odgovorim, ne znam, ne sećam se i ostalo. Ne mislim samo na tebe, nego generalno ja malo imam nekako strah od takvih odgovora. Od kakvih odgovora? Pa to ne mogu da odgovorim, ne znam i ne sećam se. Jel neće toga biti večeras? Sećate svega što ste prošli? Ja tu i tamo imam neku amneziju. Imaš amneziju? Pa nemoguće. Stvarno, deki ti, jel imaš amneziju? Pa ja nemam amneziju, ja sam, zato sam uvek bio i dobar govornik i zato sam uvek pozvan u svaku emisiju i drago mi, došao sam u ovu emisiju zato što nekako... I uvek se odazoveš? Uvek se odazovem i pogotovo, na primjer, kao pobednik zadruge 5, zatvaram zadrugu 6. Nekako mi je to, znaš, ono, ogromna je stvar. Mislim, ljudi su se satrali sa svim mogućim stvarima po internetu da bi ušli u zadrugu, u elitu, novi format. Zašto ako sam pozvan ne bi došao da zatvorim zadrugu 6, iako nisam pobednik, pobednik sam prošle sezone, ipak čast mi je zatvarati sezone. U sljedeću sezonu da zatvorim. Pa što da ne? Kod Đedović i ja, Đedović i ja u emisiji, eto. Ja sam rekao, Đedara pobeđuje. Ja kažem, svake sezone, ajde, dešavale su se neke situacije, pobeđivali su i ovakvi, onakvi. Kažem, vreme je jedno da pobedi neka osoba koja sljedeće godine se neće srozati, nego će svake godine napredovati. Znaš, ono, neće otići sad, postaću pevač, pevačica, napisaću knjigu. Ali čekaj, koja pobednica, pošto sem tebe sve su bile pobednice, se to srozala posle pobede? Pa ne, niko nije napravio nešto kao sad, kao neki bum ili kao neki jak napredak, znaš. Ko je napravio? Pa ne, ću ja da odgovaram, ja tebe pitam. Dobro, zadruga jedan, Kija. Ona sad, mislim, da je krenula da peva, pa nije to prošlo, pa je sad voditeljka. Onda, ko je još bio? Luna, dobro, Luna, to izdajem posebna priča, ona je majka, tako da to je neki poseban vid života. Iva, ne znam šta radi. Nadica, isto ne znam šta radi. Ja, ništa ne radim. Isto, druga tamo vamo neko, isto katastrofa. I Aleksandra je ostala, ona je pobednica. Tako da nekako mislim da bi Đedović najbolje mogao da kruniše i da nosi negde tu titulu pobednika. Tako da, odmah sad ja moram ljude da malo... Ti odmah nije ušao u Belu kuću, ti već pričaš... Normalno, odmah pun gas. Pa mora da se napravi ta euforija. Pa i ti najavljaš sad elitu. Pa dobro, elitu, ali ne pobednika. Pa ja najavljam pobednika, svako svoje. Svako svoje, dobro. Uključit ćemo uskoro nekoga, ali hoću, Aleks, još da te pitam, je li nije bilo problema da dođeš, s obzirom da, eto, znamo, imali smo prilike da vidimo da je Filip neko ko je... Pa, slobodno mu kažem, i ti si to potvrdila, ljubomoran. Da. I ko pomno prati emisije u kojima ti gostuješ i ko se onako iznervira kada nešto određeno ti odgovoriš. Da, pa veram, znaš kako. Da mu nije bilo sve jedno večeras? Ne, veruj mi, nije mi uopšte pravio nikakve probleme oko mog dolaska u emisiju. Prosto podržava me, samo mi je rekao da budem normalna i to je sve. A, pošto ne bi bilo... Nikakvih, pa nema razloga. Nema razloga, apsolutno. Dobro, 0677 300 300. Znam da ste nestrpljivi i da jedva čekate da popričate i sa Aleksandrom i sa Dejanom i kao što smo rekli više puta, tačnije svake večeri, da je ova emisija posvećena vama. Hajde odmah da vidimo ko je sa nama. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama? Zorica iz Beograda zovem. Zorice, veliki pozdrav. Kako ste? Dobro sam, Ana. Hvala kako si ti, s obzirom na to da smo se često imale priliku čuti na redu, ali si ti prema meni bila vrlo neprijatna. Jeli? Kada? Podsjetite me? I nepoverljiva. Neću te podsjećati, ne želim da gubim vreme. Poštujem. Molim? Poštujem. Pa naravno, okej. Nisam očekivala iskreno da ću otvoriti ova pitanja, ovaj narod pita, pitanja gledalaca, ali sam se jako trudila i jako rano sam pozvala iz bezbroj razloga. Dobro, slušamo vas. Zovem
da pre svega podržim Aleksandru. O, hvala. Aleksandra, budi normalna, to što ti je Filip rekao. Naravno. Dobro ti je rekao. Opuštena, ti si kraljica, ti si carica, ti si prelepa devojka, ti si jedna beskrajno dobra duša koju Hvala smo najlepša. Imali prilike da vidimo kroz tri zadruge i da ispratimo tvoju ljubav prema Filipu od četvrte sezone. I ona traje evo i danas. Ja želim tebi i Filipu sve najlepše u životu, a pre svega jednu bebu što pre. Hvala vam. I pre to bolje. Ne bih te ja tu ništa više pitala, samo bih te zamolila da, da odmah posle ovih obaveza u Beogradu lepo ti put Crikvenice. Tamo ti je najlepše. Samo sa Filipom. To je, eto, kažem ti sve što imam da ti kažem, prelepa si, predobra si i neću da dužim, glasala sam za tebe i ponosna sam što si pobedila. Ti moraš da budeš svesna da si ti pobednik zato što je to narod tako hteo. A osoba preko puta tebe je pobedila prošle godine zahvaljujući tebi i na osnovu sažaljenja naroda koji je to gledao. Znači, on je dobio sažaljenje, a ti si dobila podršku i ponosi se time. Gospođo, operite kosu, dugo vam stoji blanš, gori vam i mozak. Da, samo ti gledaj moju fotografiju, pazi da se ne zaljubiš. Zijade. Selam aleikum, gospođo. Selam aleikum, tako gospodine. Je, pa to je bitno, eto. Selam aleikum. Aleikum selam, ali nema veze, može i tako. Aleikum selam. Eto. Ana, ako nemaš ništa protiv, ja bih Dejanu par stvari. Naravno, izvolite, naravno. Ziks. Zijadu. Ziks, može Ziks. Zijadu i to, kako ono beše. Muhić, kako beše ono, kako se prezivala ona, vidim raskokodakao si se tu si s prve večeras, a kad si sa Dalinom prošle godine gostovao, bio je mug, bre čoveče, nisi znao da progovoriš. Bio si mutav i nem. Čutao si Nije ko mutav, salive. Nije mutav, gluh i njem, buba i džala, tačnije buba samo peva. Ma, znaš šta, taj tvoj bezobrazluk, ti možeš kod tvoje kuće da prosipaš. I... Veza se prekinula. Mi se izvinjamo, pokušat ćemo ponovo da uspostavimo kontakt. Do tada, hajde da uključimo nekoga ko već čeka. 0677 300 300. Halo, dobroveče, ko je sa nama?